Mi danas imamo gosta, sa nama je Nevena Đukanović, instruktor Joga Saveza Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla, hvala na pozivu. Mi smo našim slušalcima i gledalcima rešili malo da kažemo, pokažemo ili objasnimo šta je uopšte joga, kako to izgleda, vežbati na taj način i šta ona se podrazumeva. Evo možda za sam početak malo samo da razjasnimo ljudima šta je to. Ja ću prvo da kažem da je joga disciplina koja je stara preko nekoliko hiljada godina i prve neke zapise imamo u Patanđalijevim joga sutrama, da kažem datira nekog 200. godine pre nove ere. Sama reč joga u stvari nam govori šta je to. Prosto to je sjedinjenje, rećemo duha i tela, ali sjedinjenje naše pažnje, što je veoma važno. Rećemo da je joga prosto filozofija koja ima neka svoja moralna i etička načela, ali nas ona pre svega uči da budemo bolji ljudi. Dakle, biti bolji čovek znači živeti joga stil života i to je ono što je najvažnije. Ako kažemo da živimo joga stil života, onda ćemo reći da živimo prosto neki pozitivistički stav koji imamo prema životu. Pa ćemo reći da se fokusiramo na zdravu ishranu, pa se fokusiramo na fizičke vežbe, odnosno svakodnevno bavljanje fizičkim nekim prosto radom našeg tela. Ako se bavimo našim telom, bavit ćemo se i našom psihom, našim emocionalnim stanjem. Kada kažemo joga, ljudi često vezuju samo za joga vežbe, ali ja ću reći da je to prosto jedan deo, mali deo joge u stvari. A joga asane su položaj tela koji utiču na našu muskulaturu, dakle utiču na naše mišiće. Kada se polaganim istezanjem mišić prosto isteže, on se prazni i odlazi ta venozna krv i dobijamo tu punoću i elastičnog mišića. Dobijamo da mišić je zdraviji, da je prokrvljeniji, prosto dobijamo lepši izgled, dobijamo to da se on regeneriše. Dakle, joga asanama takođe utičemo i na organe trbušne duplje. Masiramo ih, prokrvljujemo, pa utičemo na bolji metabolizam. Dakle, utičemo i na bolje držanje tela, pa dobijamo bolju koncentraciju. Postoje asane koje utiču takođe na našu pažnju, se bolje koncentrišemo i u svakodnevnom životu. Pa ako smo student, onda ćemo lakše da učimo, da savladamo to gradivo koje je pred nama. Pa ćemo reći da jogu često praktikuju ljudi koji imaju stresan posao, da prevaziđu stres, da se lakše izbore sa tim. Pa ćemo reći takođe da jogu danas usrećimo u svim sferama života. Jogom se bave poslovni ljudi, kao što sam rekla, bave se sportisti, što je veoma važno da poboljšaju svoje rezultate u sportu. I to je ono što je veoma važno. Reći ćemo takođe da kroz jogu dobijamo taj osjećaj sadašnjeg trenutka. I to treba da osvestimo, da živimo sad u ovom momentu. Ne postoji prošlost, ne postoji budućnost, nego da uživamo onome što se sada dešava. Da budemo svesni ovog trenutka. A postati svestan ovog trenutka i uopšte sobstvenog bića, pretpostavljamo da tu pored vežbi, klasičnih vežbi, što bi se reklo, muskulature, tu su i odlične vežbe disanja. Tako je. Ne smemo zanemariti pranajame, odnosno vežbe disanja. I mi svakim
prosto početkom časa joge prvo radimo pranajame ili vežbe disanja. Sa samim tim vežbama disanja, ako ćemo reći da ako uspemo da osvestimo samo to stomačno disanje, koje je veoma važno, mi takođe tim stomačnim disanjem opet masiramo organe trbušne duplje. Veoma često dišemo samo vrhovima pluća u toku dana. To je prosto to površinsko disanje koje nam daje taj neki osjećaj napetosti. Ali kada mi osvestimo i stomačno disanje, kada osvestimo grudno disanje, kada osvestimo da dišemo i vrhovima pluća, to je jedan veliki čak korak. A da ne pričamo o nekim drugim vrstama pranajame u kojima kasnije ulazimo, pa usmeravamo tu našu energiju unutrašnju, takozvanu pranu, pa osvestimo prosto čitavo naše telo. E, to je takođe veoma važno. Važno je naglasiti da posle tih tehnika disanja mi zagrevamo svaki deo našeg tela pre nego što uđemo u asane. Ja veoma, vrlo često mojim polaznicima ponavljam jednu rečenicu, to znači da radimo sve u granicama prijatnosti. Znači, jogu radimo onoliko koliko nam je prijatno i ne prelazimo te granice naših mogućnosti, u tom smislu se ne povredimo. To je veoma, veoma važno. A to je u mnogim drugim, da kažemo, tehnikama koje kombinuju jogu i fitness, na primjer, i bilo šta, uopšte bi trebalo raditi sve do onog trenutka kada vam predstavlja zadovoljstvo. Tako znači, je. Kad već ne prelazi tu granicu gdje vam nije zadovoljstvo tako prisutno ili vas nešto boli ili tako je. Nešto, tada se vežba prekida ili se prelazi na neku lakšu drugu. Tako je, upravo je u pitanju ta pažnja koju mi usmeravamo u toku časa na ono što radimo. Znači, prosto smo svesni momenta i svesni smo toga što radimo i na koji deo tela utičemo. Tu je naša pažnja. Ne mislimo ničemu drugog tog momenta. E, tako da možemo i tu pažnju danas sutra da prosto primenimo u svakodnevnom životu. To je veoma važno, to što učimo na času joge, da primenimo u svakodnevnom životu. I još ću nešto da kažem, da joga nije takmičenje sa drugim ljudima. Joga nas uči da budemo bolji sutra u odnosu na danas kakvi smo. E, to je veoma važno da naglasimo. Da prosto budemo bolji ljudi. Ovo je zaista nešto što sigurno može da podstakne mnoge, ali pogotovo oni koji razmišljaju o tome da rade na sebi. Sad, oni koji bi eventualno želeli da praktikuju jogu, dakle da vežbaju, šta je ono što oni moraju, da kažemo, u početku da urade ili prosto da nema veze od neke spoljašnjosti, da kažemo, ne. Koliko imate godina, absolutno, koliko imate kilograma, koliko absolutno. Imate, znači uopšte nema joga veze. Joga nas ne ograničava ni godinama, da kažem, ni kilažom, izgledom u tom smislu, ne ograničava nas ni polom. Dakle, svi se možemo baviti jogom. Mogu se baviti deca, malo drugačiji čas kada su deca u pitanju, ali nas ona prosto ničim ne ograničava. To je veoma važno. Času može biti gospođa koja je u nekim, da kažem, 50. godinama i devojka koja je u 20. godinama. Prosto samo moramo znati koje su naše granice. Vi sami znate vaše granice. Ja ih ne znam. Vi ih znate i vi ih prepoznajete. Radite, kao što smo već rekli, granicama prijatnosti. Pratite svoje telo. To je najvažnije. Hoću samo još da naglasim da mi u Yoga Savezu Srbije smo prosto iznedrili jedan novi pravac koji se zove Art Yoga. Moji polaznici, na koje sam jako, jako ponosna, iz Yoga Centra Indija, prosto da vidim da je za njih Art Yoga nešto jako lepo kao što i za mene. To je yoga uz muziku. To su asane koje se prepliću u nekom sezonalnom pokretu i zaista je uživanje raditi art jogu. Također hoću da naglasim da sam ja moje polaznike ove godine vodila na festival joge koji organizuje Yoga Savez Srbije na Adi Ciganliji 1. i 2. septembra i da smo imali naš prvi nastup i da sam bila zaista jako, jako ponosna na njih. Osvojili smo zlatnu medalju, imali smo baš onako lepe kritike kada je to u pitanju i oni su zaista, zaista uživali na svom prvom javnom nastupu kada je joga u pitanju.
pomenuli se da može bez obzira na ograničenja godine, ne postoje u stvari ograničenja, dakle može svako da se bavi jogom. Ono što ćemo verovatno nekog zanimati jeste da li su te vežbe, kad neko pogleda to kada se radi, nije baš tako jednostavno, ne izgleda baš tako jednostavno, ali kako se uopšte to sve postiže da neko može na primjer da se savije do dole, ili sad već da ne objašnjamo našim, imat ćemo prilike da vide šta je to. Kao što sam i rekla, nije, joga definitivno nije takmičenje i ne treba u tom smeru razmišljati. Upravo je poenta da mi lagano pomeramo svoje granice. Bitno je da pomerimo svoje granice, to je takođe veoma važno, ali da ih pomeramo bez naglih pokreta, bez povreda, da mi vremenom prosto shvatimo, ma koliko, na primjer, bili ambiciozni u početku, mi ćemo se znati koliko ćemo pomeriti svoje granice. Kada pogledamo naš prvi čas joge, kada pogledamo nakon, na primjer, samo mjesec dana, koliko smo mi pomerili svoje granice u tom, da kažem, ajde da kažem, fizičkom smislu. A joga definitivno nije laka, ali ona učvršćuje naše telo, ona jača naše mišiće, ona nam daje bolje držanje u tom smislu. Mi nećemo svako stanu najpravilnije moguće raditi na prvom času, ali ćemo se truditi da vremenom to uradimo. I prosto, verujte mi, kad uložite neki napor i kada dobijete rezultate, to je divna stvar. Pa hoću naglasim da mi na kraju časa radimo yoga nidru. Dakle, kada smo već uložili napor u toku časa, mi se relaksiramo. Mi naše telo potpuno energetski obnovimo. Prođemo naše telo prosto našom pažnjom i shvatimo da smo pokrenuli svaki mišić, da smo pročistili te energetske kanale. Jer taj osjećaj koji dobijemo nakon joge je zaista divan. Taj osjećaj poletnosti, taj osjećaj da možemo da rešimo svaki problem. E, to je onaj, da kažem, pozitivistički stav koji dobijemo nakon vežbanja joge. I to je ono što se i uklapa u, da kažemo, filozofiju. Rekli ste, joga je u stvari filozofija na neki način. Jeste, da. Upravo to. I samo hoću da naglasim da baviti se jogom ne znači menjati prosto svoju religiju. To je ono što hoću da naglasim. Dakle, mi ne menjamo sebe u tom smislu. Naprotiv, mi možemo biti još aktivniji, još više verovati u nešto što smo verovali. Prosto imate samo taj pozitivan stav. Ako ćemo nešto to promenimo, ako već želimo, to može biti samo neka zdravija ishrana. Također ne podrazumeva ni odlazak u prosto da kažemo u tu vrstu ishrane, nego jednostavno da osvestimo šta je ono što nama prija. I to je veoma važno. Evo, kad ste pomenuli ishranu, šta je to što, evo, kao neko ko se bavi jogom, šta je ono što vi preporučujete kao nešto što je zdravo? Da vam kažem nešto, ja imam stav koji glasi ovako: umerenost u svemu. Dakle, umerenost pogotovo ishrani, ono što vam prija, ali zaista sve umereno. Ja upoznajem polaznike koji su mi rekli da su bili ljubitelji mesa u zaista velikim količinama, međutim da su vremeno shvatili da su polako gubili taj osjećaj za tolikom količinom mesa. Dakle, neka meso ostane u našoj ishrani, ali neka bude umereno. Pa onda sami znamo, to je voće, to je povrće. Prosto ja isto volim da kažem tu presnu ishranu koja je isto veoma, veoma važna. Ja je sve više i više primenjujem u svakodnevnom životu. Također ću reći da nas joga ničim ne primorava. Ona nas prosto nekako vodi tim putem da se odreknemo nekih loših navika, ali ne nekim agresivnim načinom, nego prosto mi shvatimo vremenom da nemamo potrebu više za nekim lošim navikama koje smo imali u životu. Dakle, u svakom slučaju poboljšava kako naše raspoloženje i stanje organizma i kvalitet života poboljšava. Eto, to je zaista jedna, da kažemo, jedan lep, prijatan način da pozitivno razmišljate i naravno na taj način ćete sigurno i sa okolinom uspostavljati neku bolju komunikaciju. Što je najvažnije je da pozitivno gledamo na ljude oko nas i na sve što se dešava. Još nešto da kažem, joga nas uči da na sve prepreke koje nailazimo, probleme, da gledamo na izazove koji su tu da bismo mi bukvalno izrasli. Da kažemo da su sve prepreke samo naši izazovi. I to je to. I to je to. Zahvaljujemo što ste bili naš gost. Nadamo se da smo evo našim gledaocima i slušaocima malo pojasnili šta je uopšte joga i naravno možda će neko se zainteresovati pa da počne da se time bavi. U svakom slučaju mi ćemo sigurno još imati prilike da se družimo. Poštovani slušaoci i gledaoci, bilo je sa nama Nevena Đukanović, instruktor Joga Saveza Srbije, a vi ostanite i dalje uz nas.